koja je radila iskreno, niko nije rekao lošu reču. Zašto? Zato što i za nas, uslovno govoreći, nije bilo rezultata pa da kažemo mi smo podigli ovo ili smo radili ovo. Ne, mi smo sistemski rešili stvari, vratili sva dugovanja koja su bila red veličina za te pogodnje. Hoćete mi odgovoriti ili ćete kasnije izaći? Dakle, zaista je zanimljivo. Možda smatramo da se propušta prilika da se o tome najozbiljnije razgovara, ne kažem da treba odmah sutra otpustiti ovoliko ili onoliko. To je ustanova, jednostavno ustanova. Javno i lokalno, lokalna samouprava prosto prepisuje, kao što je recimo bio budžet. Pa on se prepisuje iz godine uprava, to nikada nije radila, nažalost. Mi, sada ćemo odrediti 2000. godine, za te dve i pol godine smo se upravo time bavili. Da vratimo dugove, da vidimo gde smo, šta smo, šta su nam realne mogućnosti i da se real, prema realnom uveru prostiramo. To znači sve ostalo, uzimanje divno i gleda budžet pričevešnji 3 milijarde 900, sistemski pristup vođenju lokalne samouprave, a paradigma sada je hala i upravo to moramo da postavimo temelje i da naučimo ovo javno preduzeće na koji način, kojim sredstvima. To je otprilike da li članov upravnog odbora može da predlaže direktor, s obzirom da upravni odbor bira direktor, tako da ne kaže da su upravo ne. Da, ali on ovaj put direktor je preneo predlog i kolektivima, to je po formalnom normativnim aktima, mada direktora da kaže imajući u vidu predlog iz sindikata, kao što je to radi zbog. Ok, ali gde vi ste upravo? Smatra logični uvod, svako može da kaže da ne može neko da ima mene. Zakića, kad počne da drži morale pridike, čovjek prosto se uplaši. I onda mora da postane dezorientisan. Gospodine Cakiću, samo po toj osnovi je 70 radnika vraćeno na posao. To su ti radnici o kojima vi pričate. Po proceni vrhunac ono što nam da Ministarstvo lokalne samouprave, nego radimo i dalje nacionalizacije, ako to niko ne voli, niko ne uživa u tome i nikome ne imponuje. Ali je činjenica, za razliku od ranijeg perioda, da mi sada usmeravamo u privatan sektor i da je to jedina budućnost koja je. Milion eura da se troši, da sportsko rekreativni centar ne održi. Milion i pokrajanje, voda, komunalije, to je 10 miliona mesečno. 12 meseci, milion. Prvo na teren svih građana. I pošto ništa nisu osmislili, nisu ni pokušali u poslednjih 10 godina vratiti zbog bilo šta što može da makar uzburka i da nešto napravi neku materijalnu vrednost. I na kraju krajeva zamenik je ili glumio zamenika duži vremenski period. Sve, gospodin Nata Đurović. Ili zaslužen gospodin Nata Đurović. To je pošten odnos. Šalimo, ali tema je ozbiljna. Ja vam samo dajem put, energijom, znanje može nešto da se uradi. I to ne nešto, dosta toga je.